Pre 1. maja, dakle 30. aprila, očekujemo neki manji intenzitet saobraćaja. 1. maja većina građana će ići na neke izlete, tako da u tom danu očekujemo i odlazak i povratak kroz naplatne stanice. U svakom slučaju, javno preduzeće Putevi Srbije je pripremljeno za ovakav intenzitet saobraćaja. Dakle, mi radimo punim kapacitetom na svim naplatnim stanicama. Svi kanali su otvoreni 24 časa dnevno. Rezervne ekipe inkasanata su u pripravnosti, kao i dežurne tehničke službe, tako da zbog dobre organizacije ne očekujemo nikakva zadržavanja. Prvo, apel da se svako pre polaska na put informiše o stanju na putevima, dakle o aktuelnim radovima, nekim preusmerenjima saobraćaja. U ovom trenutku ono što bih istakla jesu radovi na izgradnju obilaznice oko Beograda, ovde blizu nas na petlji Bubanj potok. Zatim imamo radove na rehabilitaciji kolovoza između Ražnja i Aleksinca, kao i u tunelu Šarani, kod petlje Trupale. To su sve deonice gde je izmenjen saobraćaj, jasno je obeležen saobraćaj signalizacijom i zaista apelujemo na sve koji prolaze tuda da uspore brzinu i da obrate pažnju na saobraćajnu signalizaciju zbog svoje bezbednosti, ali i bezbednosti i radnika na putu.